Davati, jebo. Znam da ovo da se zemlja. Neću sad pričati o temama koje su bile ovdje. Sjetim se samo, ajde. Nemoj se. Miljana, ja sam ti rekao nešto. Jesmo se dogovorili. Jesam se dogovorio nešto. Ispoštuj me, molim te. Ispoštuj sebe, prvenstvo. Molim te zbog tebe. Ko će imam potrebu da te buljuju? Mnogo mi znači. Nemoj, Miljana, nemoj. Mnogo mi znači imam potrebu da te buljuju. Ne može. Promenit ću se, ne može, ne vjerujem te. Ma ne vjerujem te. Veruj mi da hoće ti meni kad si mogli obozno bolikam, evo, tako si ja sada osjećam. Ne vjerujem ti. Veruj mi da hoće. Ali ja nisam skakao u drugom nakonac. Veruj mi da hoće. Možeš lako da me ostaviš. Možeš lako da me ostaviš. Neću da ispadnem budala. Nećeš da ispadneš budala. Nećeš da ispadneš budala. Kudem ti se. Nećeš da ispadneš budala. Nećeš kudem ti se. Nećeš. Pa vidiš koliko mi je stalo do tebe. Nije stalo do tebe. Ja bih se smrdala. Nemam da snage više. Ne, tebi ispada da je stalo do onih stvari. Ne, ja neću seks da imam. Ne, ne. Želim da te poljubim. Ne, mislim samo. Ja seks da želim da imam. Ja ne želim do kraja reality. U bolesti roditelje ti se kudem da ne bih imala seks. To da, a seks ne. Kudem ti se u sve na svetu. U sve na svetu ti se kudem, u bolesti roditelje ti se kudem, da ne bih imala seks, da te iskreno volim i da te stvarno volim. Što mi to ne dokažeš, neću ništa s tobom meni. Pokazat ću ti. Ali ništa s tobom. Pokazat ću ti kad budeš bio sa mnom. Ne možeš da me ucenjuješ i tako da si igraš. Ne možeš, zato što te mnogo volim, ne možeš. Ne možeš, imam emocije prema tebi, raspadam se. A da me toliko voliš, ne da prije 5 dana skakala baš onako. Izinata tebi. Ali baš ja ako si skak što sam mislila da je. Jebi ga, ako misliš da se sad ponižavaš, onda se ponižava još 2 mjeseca i budi normalna. Poljubi me, bićo, samo tražim poljubac od tebe i zagrlja i ništa više. Ništa više. Zagrlja ćeš dok uvijek, a poljubac nećeš. Ništa više. Samo onog momenta kad uđemo u vezu. Ništa više. A ja ću da se promenim. Možeš lako me da me ostaviš. Lako možeš da me ostaviš. Lako možeš da me ostaviš. Lako možeš da me ostaviš, poveri mi. A jesmo se ja ti nešto dogovorili za ovo rajsko ostrovo? Da, me ne mogu. Jesmo rekli da nećemo imati? Jesmo. Ali ja ne mogu da se obuzdam. Jer ja tebi iskreno volim. E tu se moraš pokazati. Ja tebi iskreno volim. Ja ne želim seks sa tobom. Nemoj da me ponižavaš. I neću ga imati do kraja realitija. Ja sam ti rekao zbog onog što si imala prije 5 dana. Nije pre 5 dana. Bilo je u izolaciji još kad smo bili. Imala si prije 4 dana 2 put u Tuškabir. Tu si sama priznala siroć. A prije 10 dana si imala pred mojim očima gdje si baš jako se derala i vrištala. 2 noći za godom. To sam namjerno radila. Nije 2 nego 1. Jebi ga. Jebi ga. I ja sam gledala na tebe. Ja s tobom ne mogu. Jebi ga. Ja s tobom ništa ne mogu imati. Sigurno ovdje. To sigurno. Hoću da vidim tvoje ponuče. Želim poljubac i zagrlje. Ne, hoću da vidim. Ako si me ikad volala. Ne, ne. Joj, pa ti me ne možeš reći da sam te ja volio. Ja tebe volio više nego ti mene. Nije tačno. 100%. Nije tačno. Samo ti mene ponižavaš. Ti mene na bolestan način. Ne, ja tebe mnogo. Ne, neću s tobom sad ovdje svađati. Pa neću, ja sa tobom. Zagrliti s tobom uvijek i kažem ti. Ali ljubiti se neću, neću da ulazim u vezu. A slušaj, a pošto neću da ulazim u vezu samim tim, neću da te ljubim. Jer neću da ispadaš ono što ja ne želim da ispadaš i neću sebe da dovodim. Hoću da uđeš u vezu sa mnom. Nema šansi. Ne, ne postoji. Ne postoji, kako bi to objasnio, ne postoji ta šansa, to je nemoguće. Dobro, vaš u redu, sve mi je jasno. Jel ti voliš mene? Ne. A vidiš, ne voliš me? Ne. Što ne pokažeš da me voliš? Dosta, ne mogu. A čime si pokazala? Prije 7 dana kad si skakala? Ne mogu, nije pre 7 dana. Prije koliko je? 7 dana su izolaciji mini mensa. Prije koliko je? 2 nedelje. Prije 14 dana, izvinjam se, kad si skakala 2 noći za redom i kad si vrištala. Ja znam da ti nemaš poverenje u mene. Ali dozvoli mi, pruži mi šansu da imaš. Ne mogu na tebe. Dobro, žao mi je. Hoću da budem siguran u tebe. Dobro, žao mi je. Jer sljedeći put, ako se ikad desi da dođe do našeg pomirenja, ja više ne želim da se razdvajam od tebe. Ja ti pričam sa ne može da se ne razdvojiš ako ne ide nešto. Može. Ne možeš, ja radim samo. Neću ući ako smatram da ne ide. Ja sad smatram da ne bi išlo, s obzirom kako vidim tvoje ponašanje. Jer ti si meni jednu stvar obećala prije sat i pol vremena kad si sjedla na kolicima, a sad pričaš drugu stvar i pokušavaš da me ucijeniš. Dobro, imam prava, ne želim da to ucijenim, jer imam prava da skinem šminku, da jedem, da se umijem i da legnem. Imaš prava, ali ne vidim zašto to, zašto me ostala sad, a da ne praviš drugu stvar. Zato što mi se to radi sad u ovom trenutku.
jer u ovom trenutku mi se radi, želim da te poljubim, ti nećeš. Ne moraš me poljubiti, možeš me gledat samo kao nekom kome ćeš dokazati u ovom narednom periodu da možeš biti normalna, da ti je stvarno stalo do mene i da ćeš to iskreno i da dokazati i da se nećeš više ponižavati i da će svako biti ponosan na tebe i od tvojih i da ja mogu reći jebote, ova cura se stvarno zbog mene promijenila, jer nam više neće neke stvari rad koje je radila, a ja za uzvrat tebu svemu tom mogu obećati. Da me ovdje ni jedna djevojka ne zanima, da ću samo tebe gledat, da ću samo s tobom provoditi vrijeme, da ću te uvijek zagrliti, da ću sve uraditi za tebe što te god treba ovdje, osim da imamo poljubac, jer bi to izgledalo kao da si ti kurva, ako ne bi bilo u vezi, a ne želim biti u vezi, zato što nisam siguran, sam malo da završim, i seksualni odnos, jer bi to isto izgledalo da si kurva, kao što je izgledalo prije 14 dana, dok se pred mojim očima dvije noći zaredom sa drugim imala seksualni odnos. A ako ja tebe izigram nakon svega toga, ti se stvarno promijeniš. Onda sam ja najveći monstrum i onda treba meni sve najgore da se desi u životu. Upravo si. Eto. Hajde, ćemo isti zajedno... kurac. Jel se poljubi ili se ne poljubi kad se zagrlimo? Isti. Eto. Samo trebaš pokazati da si normalna. I sve će biti. Ja ćemo da se zagrlimo. Jesam ti kad ja slago kad sam ti tako u neku stvar odreću? Ne. Nikad te nisam sada. Ja ćemo kad legnemo da se zagrlimo, bar to možemo ako po cijel dan provodimo zajedno. Može, može, ali znači nema onih stvari koje su bile u izolaciji, ni slučajno. Razumiješ? Znaš na što priča? Da. Ni slučajno. Majke, ozbiljno tkako. Dobro, znam. Mene bi odgovaralo to, ja bi sad... Znam. I znaš kakav sam ja. Znam. Ali neću, čovječe, ti ispadaš kurvetna, ja ispadam neko... Znam, kod... zato što me ceniš, poštuješ neću, i uloviš. Neću, neću. Ni s onim postupkom nisam pokazao, nisam trebao ono dozvoliti. Dobro, ja sam donji ispao u situaciji, a i ti. Ti još gore. No, ti si muškarac. Zato, ti možeš sad zato, da mučiš majicu 100% zato i da kažem ti razumeš. Ma mogu šta hoću. Pa možeš. Ja da se, vidi, ženo, draga, da se hoću igrat s tobom. I da mi je namjera da se igram. Ja to znam. Evo da ti pokažem sad. Evo da ti, došća. Ovo bi obuko. Vidiš, ovo bi obuko. Razumiješ? Ono kad mi je Denise pušla, to bi obukao ovu majicu. Hoću s tobom ovdje u krevet, krenuo bi se s tobom ljubiti, hvatati imao bi seksualne odnose, pjevao bi dok imam seksualne odnose na sav glas. Razumiješ, bio bi tako grozan, odvratan, lud. Završio bi s tobom seksualne odnose u stob i rekao bi, klošarka jedna, napušiš mi se kurca. Samo zbog onog 8. decembra, u ovom momentu ću da te pljunem. I pljunuo bi te, posle seksualnog odnosa, sjeo u ovu i očno. Upravo si. Vjeruj da hoću da se igram s tobom i da budem ološpena. Ovo puška, Zola. I da budem ološpena tebi, monstrum. Kakva puška, vidiš da je to za... Mama, Isa. A nije. Dođi odavde, pogadi. Nije. Dođi da vidiš. Molim te, dođi da vidiš. Ja pričam, nije ozim na nešto. Znam, pogadi. Stani ovdje, razumijem te. Dobro, pogledaj sad odavde u ovom pravicu. Jer izgleda kao puška iza. A malo, kao mitraljica. Ali ti mene poštoješ, ja, ceniš i voliš i ne možeš da se igraš. Mogu na taj način isprdat. A, na ovaj način se sprdaš. Ne, mogu ovako da se šalimo, da se zezamo. Da, normalno. Da i ti kapiraš moju šalu. Hoćemo da uđemo da jedemo glasnicu. E, te neke stvari ne mogu. I zato ti kažem iskreno, ovdje će biti svakakvi komentara, i kupuje mir, i dajte lažnu nadu, i nije u redu, i ovo. Tvoje hoćeš se primati na te stvari ili nećeš? Ako se budeš primala, ja s tobom neću ni moći imati ni ovakav odnos. Znam. Razumiješ? Da. Bude razumna, pokaži da možeš biti razumna. Ljudi napolju sad misle, ja vjerujem. Da ćeš ti nakon 5 dana haos opet neki napraviti, da ćeš poluditi, da ćeš razumjeti. Možda ti misliš. Pa ja mogu procijeniti da to može tako izgledati. U kom smislu haos? A ja u drugim duše se bojim da to može biti. U kom smislu haos? U smislu da ćeš me
na sve moguće načine pokušavati ubjeđivati da ja uđem s tobom u vezu, da ćeš pomisliti da me možeš na bilo koji način izmanipulisati, a znaš vrlo dobro da ne možeš. Pa znam i ne šalim i neću. I samim tim ćeš mene nervirati i onda ću ja biti sve nervozniji i nervozniji i onda ćemo se vremenom udaljiti, onda ćeš ti ponovo vratiti se u onaj odnos, razumiješ? I tako ćemo se non stop gurati, ti ćeš praviti od sebe kuru koja se s nekim jebe iz inata, razumiješ? Nek bude da iz inata. A od mene ćeš praviti debila koji svaki put se potrudio i pokušao na neki način da ti vjeruje i dao ti šansu da ti pokažeš neke stvari, a samim tim da ja te pokažem da ja tebe mogu poštovati. Dobro. Razumiješ? Da. Ali ovo sve što ja te pričam, ne govoriš samo dobro i ne gledaš samo dolu u pod kao da smutava, nego se trudiš da shvatiš. Kao kad sam pričao onaj dan da trebaš misliti samo na sebe. Pa kad se trudila i kad se shvatila, kad se rekla to za stolom. I kad si govorila za bebicu i za odnose sa njim. Razumiješ? Da. Razumam. Jebi ga. Ne možemo tako, ne možemo pričati. Znaš, ispadaš. Da ti je kao malom djetetu sve i odmah i da se sve zaboravi i da se ponovo sve dešava u životu isto što se nam se dešavaju. Ne. Ja tebi ne obećavam da ću ikad u životu biti s tobom. Znam ja to. Ja to tebi ne obećavam. Ja to znam. Ja to znam. Ja ti obećavam da te nikad neću izigrati. Ako stvarno vidim da se trudiš i da si spremna. I to ti verujem. Da daš sve od sebe. Ali nisam radična zajednica, da ti verujem. Nemaš razloga da ne vjeruješ. Takve kad su stvar u pitanju, ja tebe nikad nisam slagao. Znam. I nikad te nisam izradio. Znam, hoćemo da idemo, da jedemo sada, muka mi je. Čekaj da popijem kušavić. Šta ti? Dozvam kolača da jedem. Jedem mi se nešto slatko i Coca-Cola da pijem. A ovo nećeš? Šta? Sad neću. A ostao sebi za posle možda? Šta? Što za posle? Pa tebi će se jest posle. Ne, sad mogu. Ajde. Ma ne, ne boli, ja, ne boli me uopšte ajde. Noga. Ne veze što ti ne boli, bolje što ti ne boli. Ali ne ajde. Čašu, Coca-Cola i ovo slatko. Ja, ovdje nam je finale bila. Kad se setim. Sutra hoću, ako bude lijep dan, ako bude sunce, hoću da se skinjem. Hoću da se malo sunčam, razumiješ, da dobijem boju. Da ne budem kao mrtvac. Stavi to fino sebe ovdje. Kako je lepo. Dobar. Odličan. Šta je? Ništa. Sjetio se, neću. Kako? Cheesecake jedeš uvijek noću. A liči malo. Da. Viš kako sad si rekla, liči malo. A liči malo. Sad se kristalne. Imaš često tu u naglasku. Da ti vuče glas. Menjam cigarete. A liči malo. Malo. A liči malo. To. Dosta.
U pravu si, nisam zapio, popila malo.